mogu da sednem i da odgledam konačno taj film, ta dva sata, kad ona dolazi sva srećna iz škole sa rečenicom: mama, imam dečka! Zdravo svima i dobrodošli u specijal Urnuti šotov! Sutra je jedan jako specijalan dan, ali mi smo želili da odvojimo na vreme, dovoljno vremena da se spremimo za ovaj dan, pošto znate kako su žene i znate onu priču da je 8. mart trebao da se slavi 6. marta, ali je dva dana ženama trebalo da se spreme za 8. mart i otud slavimo žene, slavimo 8. mart. Sad, muškarci se često bune što oni nemaju svoj dan, mi imamo dan žene, ali oni da ga imaju, oni bi ga zaboravili. Tako je, kao što zaboravljaju naše rođendane, mamine rođendane. Kao što se ne pojave na svom venčanju, na primjer. Godišnjice. E, isto tako bi zaboravili dan muškaraca, tako da, no. Slavimo samo žene, srećan dan žena! Mi smo dugo razmišljali kako da oformimo ovaj specijal i o čemu danas zapravo da pričamo, a onda smo shvatili da imamo mnogo toga da zahvalimo i našim majkama i sestrama i strinama i tetkama i ujnama. I snajama. I da se stvari osvrnemo na to zbog čega sutra treba da im kupite cveće, da ih vodite na ručak, da sredite kuću umesto njih ili bilo koji drugi način zahvalnosti. Da uradite nešto što zaslužuju. Za početak, žena je ta koja vas je rodila. Od onog trenutka kad je ugledala na testu za trudnoću da vi dolazite, trpela je jutarnje mučnine, koje nisu samo jutarnje, traju ceo dan, lažno da su samo jutarnje, pa je onda gledala svoje divno zanosno telo koje se pretvara u neku valjkastu strukturu nečega. Pa nemoj da piješ šotove. Nemoj da jedeš ovo, jedi samo ovo. Nemoj da se krećeš ovamo i tamo, samo radi ono što prije tvoj bebi. Žrtvovala 9 meseci da biste vi izašli mali, kenkavi i smešni. Tek onda idu zubići, neprospavane noći, kmekanje ceo dan i celu noć, pa ga nauči da priča, nauči ga da hoda, nauči ga da jede, nauči ga da možda razmišlja o nečemu. Pa onda oni strahovi, da li će da padne, da li je pao, šta se dešava, još jedna modrica. Pa kad pomislite, taman naučili ste ga sve što mu treba za puko preživljavanje i jedva čekate samo da doživite ono 3 sata kada će početi da ide u vrtić, kada će krenuti to navikavanje, ni ne znate šta vas je snašlo, jer onda sedite kući, grickate nokte, da li će ga tamo presvući na vreme, da li će ga nahraniti na vreme, ko ušte pazi tamo o njima. Mislite da imate vremena da odgledate film ta 2 sata, ali kreću misli da li vam je dete dobro. Da li je? Pa svaki put kad se vratiš, reći: a šta si jeo? A jesi sve pojao? A jesi pojao sve? A jesi spavao na vreme? A jesi lepo kakio? Kakucnu. Dobro, jel moguće da si ponovo zaboravila fizičko? Mama, neću da idem na fizičko. Nadam da se vratiš, da ponesaš. Neću ti više kupovati ni belih patika, ni belih meja. Muka me od ovog fizičko. Neću njemu to izvoditi. Svaki drugi neće da mi je zaboravila. Istog momenta se vratila, kažu šteljici: izvinite, zaboravila sam. Odmah mi se vratila. Neću. Istog momenta, ajde, palaš. Ubiću se, neću na fizičko. Nećeš ne, ja ću te ubiti, ja sam te rodila, ja ću te ubiti, vraćaj se. Nisi ja tebe rađala, da bi ti fizičko zaboravljala, drugoj deci ga ostavljaš. Ajde! Kad nekako pregrmite taj prvi period, e, onda dolazi škola. Pre toga morate ga naučiti da piše, da ajde kao ne bude baš bilde u školi kada dođe. Prvo mora da ustane na vreme, svi znamo koliko je teško kad nas majke bude, pa sutra svađamo sa njima i ostalo. Pa onda da li je spakovao za likovno pribor, da li je spakovao sve za fizičko, da li je patike. Da li mu je ispredljena ona bela majica fizičko i da li se u patike od ozdo oprne, ali će mu učiteljica opet će ga grditi. Da li je ovaj šort dobar ili nije dobar? Mama, ovakav šort ima i moja drugarica. Sad mi treba rezač. Sad mi treba šestar. Neću idem u žorcu starijeg brata, okej? Okay? Pa kao roditelj, potrudite se da ne budete prenaporni učiteljici, da ga ne zamrzi. I da budete sigurni da ste ga dovoljno puta podučili i naučili onoj priči: ne uzimaj slatkiše od stranaca. I tako da gledate za nekog ćoška kako vam ćerka ili sin idu prvi put sami te korake do škole. I suzice vam teče. I suzice vam teče, razmišljate: ne ulazi u auto s nepoznatim ljudima, i pričate mu onu čuvenu priču: ljudi dođu pa ti kažu ja te znam, mamo i tako.
ratu. Beži od njih. Tako je. Iako je škola iz ugla odmah, vas strah ne napušta. Onda pored škole dete mora da ima i druge aktivnosti. Tu je muzička škola, engleski, aikido, karate. Pa šta ga interesuje? Pa da li je stvari talentovan za muzičku? Da ga ne šaljete u muzičku ako nema talenta pa da mu se smeje? Da li ga ja teram u muzičku zato što nisam svoju želju do kraja ili to dete to želi? Da li ono će zada svira klavir? Mate, jesi spakovala mač? Spakovala. Violinu? Spakovala. Dobro, ov za trening ove, jesi uzela štitnike na obliku? Spakovala sam. Jesi sigurno se spakovala, bude li te opet vratila? Spakovala. Zato što nisi spakovala patike za to, ubiću se. Spakovala sam, čekaj, zove me Milica, halo? Halo. E, deci. Na kafu? Pa, imam danas mačevanje, imam odbojku, imam kor, imam... Da, voziš me da, na karate, sve to danas. Voziš me na karate. I karate, onda imamo probu kore. Ma ne, Marta, nego, mislim, Marta, ja to ti sve isto. Da, ba čut ću se. Na plivanje, ma ne, ići ćemo na to kafu. Nemoj plivanje da zaboriš. Kroz jedno 10 do 15 godina ti me zove pa idem obavezno, važi, ljubim te. Idem kafu. I kad pregrmite sve te prvobitne navike, sekloradne navike, već zna da uči, preživjeli ste i tu prvu starešinu i taj prvi zajednički rođendan u petom razredu i sve to nekako našlo svoje mesto, pre nego što ste uspeli da treplete, vreme je za prijemni. Dolazi ta čuvena srednja škola u kojoj morate jednostavno da se suočite sa tim da jako vam je dete talentovano za pisanje, možda je malo debilić za fiziku. Ili ti morate da se odlučite, odnosno zajedno sa detetom treba da organizujete njegov ostatak života po tome da li će u gimnaziju, u muzičku srednju, ili će ići u neku zanatsku školu. Ali dete to ne shvata, jedino bitno je da ide kod Ljubice na rođendan, jer svi tamo idu, onda vi kažete ne možete idete kod Ljubice na rođendan, pa onda dolaze kazne, pa neki pokušaj manipulacije dečijim umom, ali ne ide. Ali mama, neću u gimnaziju, pa svi idu u školu, pa što mi ne daš? Mene to apsolutno ne zanima. Jedno mi daš što ja hoću. Da li će, ako svi skaču sa mosta, hoćeš i ti da skačeš mosta. Ako se svi drogiraju, hoćeš i ti da se drogiraš. Ako svi ne znam ja šta rade, orgijaju, hoćeš i ti da orgijaš. Da. Ajde, prošlo je i to leto i upisana je ta srednja škola, pa sad je ovo nanovo, opet navikavanje, nova sredina, novo društvo, nova razredna, novi sklop profesor, opet ulizati im se dovoljno, ali ne biti previše napadan, sve iz početka. I taman mislite, šest mjeseci prošlo, prvo polugodište, navikla se, voli društvo, voli školu. Mogu da sednem i da odgledam konačno taj film, ta dva sata, kad ona dolazi sa srećne škole sa rečenicom, mama, imam dečka. No. Vidjet ćemo mi tako da na tom proplanku, gde je ta naša kućica, da se onda uzme i bit će sve tako da neće zrodni šestoro sinu, on hoće šestoro sinu, jedan njih će zvati po njegovoj dedi, jedna će biti žensko, u njegovu babi, on sve to, mi smo sve to smislili, mi ćemo za ovog zajedno, ja znam da će on biti za ovog zajedno. Milo, sine, samo sam te pitala šta želiš sutra za ručak i to je to, nema potrebe da, samo sam to pitala, ali dobro sam. I onda dolazi ona, mamo, on je sami se tetoviran zato što je kreativan. Mamo, on, ne znam, vozi motor zato što je dobar. I onda morate da objasnite mužu ili partneru kako to izgleda. I to obavezno nastaju svađe, dodati stresovi. Da li ste dovoljno naučili šta je zaštita i čemu služi? Da li će odabrati prave stvari i ono, uraditi samo ono što bi trebalo? I onda dok manipulišete umom svog muža i objašnjate da je normalno da ona izlazi na dejtovi sa dečkom, u isto vrijeme ne manipulišete mozgom svog deteta. I Pokušavate, ali vam ne ide, zato što opet ponavljam su đavo. Pre nego što ste uspeli da udahnete još koji put, srednja je završena i ona traži najskuplju haljinu za maturu. Morate da skupite pare kako znate i umete, neki roditelji čak i dižu kredite, da ona dobije baš te cipele, baš tu frizuru i kada se matura završi, onda dolazi prvi odlazak sa društvom na more. Ili ti vaš prvi nervni slom. Sedite, molite Boga da se vrati sa obe noge, obe ruke, da nije napravila tetovažu, ne daj Bože, dete. Ona se vraća, upisala je čak i fakultet koji ste i vi želili zajedno sa njom. Sreća, mami. I taman pomislite, jao, kako je lepo biti majka jedne odgovorne osobe. Shvatite da vam je iz džepa izbacila dodatnih par stotina hiljada dinara za samofinansiranje, ali neka je, samo nek je ona to upisala da vi malo odah. Studirat će bar sledećih 10 godina. Ali nema veze, onda će se prevaciti na privatni, ali nema veze. Onda će da u stvari batali sve i otvori s drugaricom YouTube, jer tako se to radi danas. Ubićemo ih obe.
Ali ajde, prošli taj 18. prvo leto i upis na fakultet od koga je strepala cela familija. I sada vi mislite da možete da napokon predahnete. Ali ne slutite da briga tek počinje. Velike ozbiljne stvari dolaze i vaš život izgleda kao neki nastavci horror filma. Odrastanje vašeg deteta je kao 12. deo Testere. Ali o tome ćemo neki drugi put. Za početak hteli smo samo da se osvrnemo na to zašto treba da ih cenite i zašto sutra treba da im kupite cveće, da budete zahvalni što su bili tu da vas proguraju kroz sve ove životne situacije. Tako da na ovaj današnji dan želimo javno da se zahvalimo našim mamama i tatama i bakama, ali danas mamama posebno, tako da Milena. Hvala Anka. Hvala Draganče na svemu, na pameti, na lepoti koju ste nam dale i na onim ušuškavanjima kad smo bile male i divnim rečima koje nas i dan danas održavaju. Naravno, kroz sva ova putešestija sa vašom decom, vaš muž, odnosno vaš otac je već bio tu, vaš muž će biti, vaš brat takođe i tako dalje. Oni su tu da nas podrže, ali znamo svi da briga sa majkama nikada ne prestaje i da kad jednom rodite to dete, to je kraj vašeg života. A pritom, samo pomislite ako imate brata ili sestru i pomnožite sve ovo sa 2, 3, 4, 6, 8. Tako da danas slavimo sve žene i srećan vam ovaj čuveni 8. mart. Živjeli! Bravo žene! Tako je! Ako vam se svidala ova epizoda slavljenja žena, obavezno ga lajkujte, poljubite danas vašu mamu, strinu ili tetku i naravno dole se subscribeujte i ostanite sa nama. U opisu su linkovi za naše ostale društvene mreže, zapratite nas na Instagramu i vi, vaše mame i babe, a mi se vidimo sledeći put sa novom temom. Ćao!